pa ovako, prvo ćemo početi sa piletom. Pilet sveže istranžirano, za mačku, kučku, svekrvu, taštu. Pola kile, samo 200 dinara. Pile 200 dinara. 200 dinara? Pa ja smo rekli 200, ne 50, mislim. 20. Da li 30 ste rekli? 150 kupuje. 150, molim vas, da li ja to čujem 200? 200, dečko, 200? 200? Prvi put, drugi put, 200? 200, prvi put, drugi put, ništa prodato čoveku s bradom za 200 dinara, ajmo. Čovjek s bradom. Specijalno, Medejno sveživač, 3 u 1, 2 u 1, 1 u 1, sve radi. Za samo 50 dinara, početna cena 50 dinara, prvi put 50, 150, čula sam te dečko, čula sam te, izađi vam, dečko, ajmo mali ti buđevi, dođi vam, 50 dinara, dečko, ti si rekao. Daj 50 dinara što se brukaš. Ajde sad, daj to, sad ću da kupaš. Ubi ga. Nećemo sad da se brukamo, daj vama 50 dinara kad si obećao. Ovaj gospodin sa naočarima je ponudio 250. Što bre neće? Ko neće pil? Neće da ima dlaku. Kako dlaku? Pa gdje si ti? Može pile za 50. Može, ajde, evo ti osveživač za 50 dinara. U zdravlje da se služiš, evo i krilca dobijaš gratis. Da možda leti, da možda leti. Idemo, treći proizvod je lepeza, molim vas lepeza. 2 lepeze, jedna u crvenoj boji, druga u beloj. Može da ladi s leva na desno, s desno na levo, kako hoćete. Početna cena 50 dinara, molim vas gospođice, lepeza sigurno vrućina jeste meni isto. Lepeza? Koji mi? Hoćete belu, crvenu, čekajte vidim, ili ima još neko boja? Ima crna. Crvenu, daj devojče crvenu, ajde 50 dinara. Plava, ima i ljubičasta, može kupi jednu i drugu pa da imaš da menjaš. Jednu za grad, jednu za pozorište, jednu za izvoli za kupatilo. Ajde, to je to. 10 dinara, ajde. Sviđa bez.